Miki Vlogs. Evo, odlučio sam malo da izvadim majicu iz penzije, a također i da vratim jedan deo kanala koji je zapostavljen nepravedno, a to su patike. Dakle, moj prvi video na kanalu je bio patikama, iako sam posle otišao u razne različite teme i tako sam uništio kanal. Ne veze, imam slobodno vremena, tako da ja volim da snimam malo, da budem kreativan i produktivan što se tiče YouTube-a. Nisam kupovao prošle godine uopšte patike. Dakle, bilo je šta je bilo, bile su one gluposti, a imam dovoljno patika, nisam ja ono sad, nisam kolekcionar koji će da kupi neke patike, tako je, čisto kada kupujem da sve pare u patike guram, ali volim patike. I volim, pored Jordanke su sad, mislim da su, em su previše skupe, em su dolaze u ograničenim količinama i to se razgrabi, ne znam, po Beogradu, mislim, veći je standard. Mi ovako u provinciji nemamo takav standard da kupujemo Jordanke po 30.000. Ali volim i neke ređe Nike Air patike, košarkaške, iz 90-ih. To mi je omiljeni period što se tiče patika. Tako da imamo danas jedan model. To je Air Max Up Tempo iz 95. godine. Evo, pogledajte kakve su patike. Neki će reći ružne, ali eto, volim ružne patike. Dakle, Air Max Up Tempo, 95. Dakle, pogledajte, to su ogromne patike, kao čizme. Istorija kaže, izbačene su krajem 95. godine, i kaže, Nike je namenio to da bude neka spojnica između potreba igrača odbrane, dakle da budu brzi i laki, i nekih krupnih igrača. Tako da, kažu da ove patike su davale eksplozivnost, a u isto vrijeme su mogli da podrže krupnije igrače, zato što su čvrste patike. Šta još zanimljivo ima? Dakle, vidimo taj Air Max John, koji je sličan 95-icama, mislim, u istom periodu su izašlo, dakle 95. godine, ali kažu da je ova prva patika koja je imala ovo, barem tako piše u istoriji, dakle, celom dužinom, to jest pozadi, da je imala vazdušni John. I u to vrijeme su je reklamirali kao najviše vazduha u jednoj patici, do tada. Tako da, eto, to je zanimljiv deo istorije. Vidimo boja. Boja je malo, ali dobro, slažem i s ovim mojom, to je moja boja. Baš mi je jedna cura isto primetila da imam takvu jaknu i to. Što se tiče porodice Uptempo patika, tu ima dosta modela. Ovo su izašle 95. bilo su 1994. su izašle Air Uptempo, izašle spre njih Air Max 2 Uptempo, onako spojeno Max 2, pa se onda tek ove Air Max Uptempo, što je malo nelogično. Onda ima ono Air More Uptempo, kojom celom dužinom piše Air na patici. Što još ima? Ima ono i Air Total Max Uptempo. Tako da, to je cela porodica patika i voleo bi da imam sve njih. Mislim da uzmem prvo, bilo su crno, mislim imaju crno-crvene, ali nisu bile, ove sam uzeo u outletu. I platio sam ih, da ne povjerujete, 9.000 dinara sa popustom. Mislim da ima još neke veličine, ja nosim 45, mislim da je bilo još koja, 45, 44,5, 44 i tako nešto. Šta dalje? Da vidimo malo detalje patike. Dakle, ovo lakirano ovako, presijava se, nije patika baš za svaki dan za nošenje, ali volim da imam razne stilove patika kod sebe. Vidimo, dakle, ta svetlo-plava boja, zanimljiva, baby plava možda. Dobar, nije baby plava, više neka teal. Vidimo Air. Zanimljivo je ovo kad navlačite patiku, lako se uđe u nju, zato što imate ove kao pertle, da povlačite učkure. Ovo je zanimljiv znak za uptempo. Air uptempo, vidimo košarka. Košarkaška lopta i izlaze. Prvo sam mislio da je onaj, kad sam izdjeljen video, da je onaj trozubac kao ovdje. Ali nije. Napred je ojačana za prste. I to mi se sviđa isto. Ako neko bude pravio probleme, možete da ga šutnete vrlo lako. Dalje. Na Johnu. John je zanimljiv, ima ovaj prozorčić ovaj. Što je lako da se probuši. Ako ovdje već nije probušen, nekako je čudan. Ima ove futuristične kružiće na Johnu. Sve u svemu, mislim da je patika veoma zanimljiva. I udobna je, malo glomazna na nogama, ali šta da se radi, tako je.
Tako je to, volim te glomazne patike, volim različite stilova. Ne sviđa mi se recimo onaj Adidas NMD koji je onako čarapast. Vidimo, obe, uskoro ćemo ih vidjeti na nogama. Što vi mislite o ovim patikama? Idemo da ih probamo na nogama. Patika, veoma su udobne, iako su glomazne i čine se nezgrapno, ali dosta udobne na nogama i daju malo i u visini boost kome treba. Meni baš ne treba, mislim da sam ok visine tu negde. Ali ovaj, što se tiče tih ostalih patika, voleo bi da imam dosta tih retro, ređih Nike iz 90-ih, recimo Pippen, Penny i šta sad da ne nabrajam koliko ih ima, onih starih Air Force, ovaj, neke očeva. Ima Air Force-a 2, 3, 4, 5. Sad se aktualno na Dunk, evo, Nike ovo, izbace Dunk ovo, uz pomoć Travis Scotta i ekipe, ih vraća u ovo, rotaciju, u popularnost. Ali ovo, mislim da ne treba ići za hajpom, treba istraživati šta se vama sviđa što se tiče patika. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Snijem ih tako, bez nekog cilja, čisto iz zabave i razonode kad imam vremena. Tako da, ako imate neki predlog, slobodno napišite dole u komentarima, lajkujte, subscribeujte se i hvala vam ako i dalje pratite. Do sljedećeg gledanja, Nigi Vlogs.